O, jel mi ovo bolje stoji ili marama? Jedno. Strašno. Sad si ovo povećalo, da? Na oko. Pa strašno. Fuj. Da je legice da ti to pojede s očima. Legica! Dođi legica! Jel jedan? Kula. Dođi legica! Ajde. Da će da soka skin. Ajde. Voli kule, da? Bravo. Pušta, peče oko.